Pita sin Vranjanac, tatka Vranjanac, tatko, šta je to peder? Kaže, pa kako je da ti kažem, sećaš se, kaže, kad smo bili tvoj ujka Pera i komšija Žika i ja u zatvor. Pa kaže, pa sećam se. Pa bile smo 6 meseca. Pa kaže, jeste. Pa znaš, tamo nema ženske. Pa kaže, pa dobro. I onda se mi dogovorili da jedan dan budem ženska ja, jedan dan ujka Pera, jedan dan komšija Žika. Kaže, dobro, pa jedan dan bio ženska. Ja, jedan dan komšija Žika, ujka Pera, ne, teo, pa ispao peder. Eto,